Dobar dan, dragi gledalci. Nalazimo se ispred Narodne skupštine Srbije u nedelju 10. maja, 7:30 uveče. U toku je štrajk glađu narodnih poslanika Boška Obradovića i profesora Miladina Ševarlića, a tu su počeli štrajk glađu i narodni poslanici Srpske napredne stranke. Među okupljenima je i profesor Slobodan Samardžić. Dobar dan, profesor. Dobar dan. Gospodine Samardžić, ovde ste, zbog čega i kako komentarišete ceo, mislim, ovaj događaj? Pa kad sam saznao preko javnih medija da profesor Ševarlić i Boško Obradović su krenuli sa štrajkom glađu, osetio sam potrebu da se solidarišem sa njime bar jednom posetom, a vidjet ćemo koliko će to trajati. U svakom slučaju zabrinuo sam zbog njih, ali mislim da je to, kako bih rekao, poslednji jedan pokušaj, jedan vrlo hrabar ljudski gest da se učini nešto što je i kako moguće na političkoj sceni Srbije. Prvo, kad je reč o inicijativi za Kosovo, ovaj parlament nije raspravljao o Kosovu godinu. Čak ni odbor za Kosovo nije raspravljao o Kosovu. I to je sramota za ovu državu najveća, da njeno predsjedničko telo nikada nije imalo tu temu na dnevnom redu i da je stvar prepuštena jednom čoveku. A taj čovek, predsjednik države, ima neki svoj dogovor sa zapadnim činiocima da preda Kosovo. I poslednji čin ili poslednja faza u tom procesu predaje predstoji na jesen. Tako da je gest profesora Ševarlića, tako da kažem, na mestu, obzirom na činjenicu da parlament jednostavno ćuti na ovaj proces izdaje i jednostavno ne snosi nikakvu odgovornost ili bar to smatra. Kada reč o gospodinu Bošku Obradoviću, ja sam malo iznenađen njegovim gestom, ali mislim da je situacija tako zaoštrena i tako opasna da se ti lični gestovi sada mogu smatrati jedinom mogućnošću da se nešto učini. To nisu neke velike šanse da će se sad vlast iz nekog razloga moralnog ili emotivnog nikako pristati na vrstu razgovora, ali znači da je, tako da kažem, čaša prelila, kap je prelila čašu i da se sada idemo na poteze koji su prosto vezani za egzistenciju ličnosti. Znači, to se situacija takva da se politički delatnici moraju žrtvovati, ako treba i fizički, da bi nešto izvojevali za ovu državu. Eto, to je prvi moj utisak o tome i zaista sam došao da dam podršku. A ovaj intervju što je ruski ambasador Bucenko dao u Politici, da rezolucija 1244 treba menjati, kako vi komentarišete taj naslov, pošto jedan deo na javnosti tvrdi da toga nema u tekstu, dok drugi kaže da ipak ima. Da, taj naslov je falsifikat. Treba pažljivo čitati intervju, poslednja tri pitanja. Prvom od tate poslednja tri pitanja, ambasador Bucenko kaže da danji proces treba da se odvije na osnovu rezolucije 1244. Vrlo jasno. A na posljednje pitanje odgovara da će definitivnu odluku da donese Savet bezbednosti i da će na osnovu te definitivne odluke zameniti rezoluciju 1244. Znači, pregovori o Kosovu treba da se odvijaju po 1244 na osnovu 1244, a onda je normalno, to je prosto jedan postupak, ako bi se oni završili uspehom. To su predgovori o političkom rešenju Kosova i Metohije, takva je formulacija u rezoluciji 1244. Ako bi se oni dovršili uspešno, onda bi, razume se, bila doneta nova rezolucija. Šta je falsifikat politike? Što su oni zapravo stavili naslov koji daje nagovor čitocu da zapravo Rusija ne podržava rezoluciju 1244 danas. Ne, ona kaže samo kad se budu razgovori završili po 1244, posle definitivnog rešenja dolazi zamena rezolucije. To jasno piše u Politici, a to što je politika donela takav naslov prosto ide, razume se, na dušu politike i na sramotu njene velike tradicije kao glavnog medija u Srbiji već 115, 16, 17 godina, ali ona je u uskoj vezi sa politikom Aleksandra Vučića. Njemu je jako potrebno da se ovo javno mnjenje ubedi da Rusija odustaje od 1244. I otuda takav naslov politike. Politika je poslušala
nalog Aleksandra Vučića, napravila jedan sramni falsifikat i pokušala da prevari, tako da kažem, čitaoce i čitavo javno mnjenje Srbije, i to je velika sramota. Hvala. Hvala vam.